Većina nas je čitala knjigu Kada su cvetale tikve i tu je glavni junak Vrapče koji je trenirao boks. Njemu je taj boks veoma pomogao da se snađe u životu i prošao kako je prošao. Današnji gost, Zvonimir Dimitrijević, će nama sigurno ispričati kako je njemu boks pomogao, a kako i on pomaže mladima kroz boks. Dobar dan. Dobar dan. Ajde ovako za početak da nam kažete kako je vaša krenula bokserska karijera, kako ste ušli u boks? Pa ja sam krenuo boks da treniram u Prištini, bio sam još mali, imao sam tek 9 godina. Tada je Priština bila, čak nije bila ni Priština, nego Radnički Priština. Bila je u blizini gde sam živeo i tu sam ja onda krenuo da treniram boks. Pomoglo mi je puno toga, pošto sam ja bio dete razvedenih roditelja, mene su treneri, tako reći, zamenili oca. I ja mislim da su me oni izveli na put i sve ovo što danas u životu radim i što sam ostao u boksu ceo život, zasluga je tih ljudi koji su tada dali svoj doprinos u mom nekom stasanju, rastu i sve ostalo. A šta za vas znači boks? Pa, boks je smisao života. Boks je život. Ja sam ceo svoj život posvetio boksu. Znači, ako sam imao 9 godina kad sam došao u boksu, sada imam 64, znači jasno, evo, 53 godina, koliko je, 4 ja sam u boksu. Znači, to je moj svet iz koga ja više puta nekad razočaran razno raznim stvarima što se dešava u sportu. Pokušao da ostavim boks, ali ne može od toga da se pobegne. Uvek se vraćaš u boksu jer bez toga se ne može jednostavno. To kad jednom uđe u život, više teško je izvući se iz toga. Recite mi šta je vama boks doneo, a šta vam je možda uzeo ili možda što bi uradili nešto na drugačiji način? Pa, boks mi je doneo druženje sa mladim ljudima celog života. Druženje sa mladim ljudima, upoznavanje te dece. Mnogo su dece odrasli pored mene. Usmeravao sam ih na život. Kalio sam ih kao ljude. Doneli su mi to zadovoljstvo da ja kad danas prođem i vidim odrasle ljude sa porodicom koji su trenirali boks, koji su kod mene počeli kao mala deca. Zadovoljan sam, mislim da su mi to doneli sa te strane. To je jedna velika stvar za svakog čoveka kad vidi puno svoje dece, kako ih ja zovem. To su sve moje deca. Ali, sa druge strane, mi je uzeo isto mnogo vremena, mnogo neprovedenih dana vremena sa svojom porodicom, gde sam bio često odsutan, puno na tim putovanjima, nervozu, sekiraciju, brige i sve ono što nosi sport, profesionalno kad se čovjek bavi sportom. Vi vodite bokserski klub Profesionalac iz Pančeva i to je, koliko ja znam, poprilično uspešan klub u Srbiji. Pa jeste. Profesionalac je osnovan 2009. godine. Tada smo krenuli. 2010. godine smo ga registrovali kao klub kad smo već imali ekipu. Od 2009. pa sve do negde do korone 2020. godine, znači nekih 10 godina postojala Liga Bokserskog saveza Beograd. I od tih 10 godina mi smo je 7 puta osvajali kao prvaci lige. Za tih 10 godina mi smo doneli toliko zlatnih medalja sa državnih prvenstva da dva kluba, kad bi se udružilo drugo plasirani i treće plasirani klub, nemaju toliko zlatnih medalja koliko je Profesionalac doneo. Profesionalac je uspešan. Ja sam 2020. godine hteo da napustim zato što je krenula korona. Malo sam bio razočaran
nisam više mogao da se borim i gotovo sam bio izašao iz toga. Raspustio sam i ekipu kad nije ono korona, nije se treniralo. Međutim, prijatelji i drugovi koji su posle toga videli šta se dešava, da se osipa profesionalac, oni su me ponovo pritisli, moji najbolji prijatelji i drugovi i sadašnji predsednik Tihomir Marković. Ja sam se vratio ponovo boksu i ponovo smo formirali sa mladim klincima, krenuli smo ponovo i ponovo smo došli opet u vrhu tamo gde smo uvek bili. Kakva deca dolaze kod vas? Kakva deca počinju da treniraju boks? Pa znate šta, deca ima svih struktura, kako da kažem. Znači, ali najviše ima deca sa margine, deca razvedenih roditelja, deca bez roditelja, siromašna deca koja nemaju sredstva da plaćaju neki sport. Znači, da odu na tenis, to je mnogo skupo. Ili za bilo koji sport mora se odvoji novac. Bokserski klub, profesionalac, a i dosta bokserskih klubova u Srbiji, ne naplaćuje uopšte. Nema naplate. Tako da, ta deca dolaze većinom u klub koja imaju tih financijskih problema, gde mi onda radimo sa tom decom, pokušamo da ih izvedemo na put, jer uopšte i ta deca koja nemaju novca, oni dolaze, koji nemaju roditelji, dolaze upravo sa, svako nosi svoj neki problem, koji svaki trener, koji je ozbiljan trener, i veliki deo tog tereta, tog deteta, prelazi na trenera. Tako da se upuštamo u neku borbu za to dete i za tu decu koja dolaze. A zašto baš takva deca biraju boks? Pa da vam kažem nešto, iz više razloga. Jedan od razloga je novac, napomenuli smo. Evo, ja ću vam reći primjer zašto sam ja otišao na boks. To je slika onako jasna, a onda većinom tako i druga deca. Ja sam otišao na boks, nisam imao, moji su roditelji bili razvedeni. Ja sam imao mlađeg brata i sestru. Međutim, živio sam u Prištini i jednostavno nekako sam bio, osjećao sam se da sam ja tu kao neki zaštitnik svoje porodice, jer su oni bili fizički slabiji od mene. Gledao sam kako ću ja njih da zaštitim. I onda sam, eto, rešio da odem na boks, da bi ja bio jednog dana zaštitnik moje porodice. Zbog toga dolaze i, pretpostavljam, i ta druga deca, da bi mogla da zaštiti sebe i porodicu. I ta druga deca koja dolaze u boksu, takođe imaju razne neke razloge. Recimo, imao sam jako velike, teške primere. Deca koja su mi dolazila, bila su toliko maltretirana da čak je nezgodno reći i na TV-u sada u kako teškom stanju, da su čak neki silovani bili ili nešto tako. I onda dođu takva deca koje su povučene u sebe, koje su zatvorena i to trener treba da primeti, da izvuče, da spasi tu decu. I, kažem, to je jedan od primjera. Deca dolaze da nekad dođu deca koja su šikanirana od druge dece, koja su fizički slabija. Čak i roditelji dovode decu da ojačaju na boksu zato što su fizički slabije. Razne strukture dece dolaze, tako da većinom dece koja dolaze na boks imaju neki problem sa kojim trener mora se uhvati u koštac. Ali dolaze i ona druga deca čiji roditelji smatraju da njihova deca mogu da budu dobri sportisti, dobri bokseri i oni dolaze
ali tu su roditelji koji stanu kao podrška i daju im tu podršku koja je jako potrebna za boks. U boksu je potrebna podrška porodice. Oni koji porodice nemaju, treba strašna podrška trenera. Jer trener menja roditelje. Znači, trener mora da bude jedan čovek sa širokim pogledom, čovek koji treba da bude i otac, treba da bude glumac. Znate šta, vi morate budete da glumite nekad, da glumite da ste nervozni. Nekad treba da glumite i ako ste nervozni, da glumite mirnoću, da ste smireni. Motivacija deteta kad izlazi na ring je vrlo različita. 1000 dece, 1000 ljudi. Nekog morate da molite, da mu vičete, ti si pametan, ti si lep, vidi, on je ružniji od tebe, pa ti si pametniji, možeš bolje da razmišljaš. Evo, to uradi. On neće moći to da odbrani zato što si ti pametan. A sa druge strane, mora da budete grubi prema nekom. Što nije popularno danas, ne sme trener da bude grub. Tako se gleda. Međutim, to je psihologija da trener nekad mora da bude grub i da izvuče iz krize boksera. Desilo mi se takođe da budem jako grub prema mom takmičaru koji dva put pada u prvu rundu. I ja kažem, molim Boga, samo se završi prva runda da ne izgubi nokautom. Dva puta je pao i on dođe i ja budem grub. Natjeram ga da se vrati i da boksi. I on pobedi prekidom u drugu rundu. I dođe i kaže, hvala trener, pitam ga, a što hvala? Pa kaže, pa za ono što ste uradili između runda. Ja kažem, ma to nije nam ni trebalo. To si ti mogao i bez toga. Tako da, 1000 ljudi, 1000 ljudi, to je kod dece interesantno. Ne kod dece, i kod ljudi. Ljudi slično razmišljaju kao i deca, samo što su odrasli. Siguran sam da vi možete to da prepoznate kod dece ili kod mladića, kod čoveka, s obzirom da imate toliko iskustva u boksu. Kako uspevate da tačno vidite kome šta treba? Pa, vidite ovako, treneri bolje upoznaju decu nego roditelji. Kad je u pitanju deca koja se takmiče, to su momenti gde deca ne mogu da sakriju svoje emocije. Oni izlaze sa tremom, sa strahom, sa što kažem, čistom dušom. Ne razmišljaju ništa sa strane, nego tako izlaze jer sad njih čeka meč. Iskusan trener, on jako lako oseti kome šta treba. Neko dete se voli da bude samo, pa se izdvoji i bude sam pred meč. Neko dete non stop se gura uz trenera, tu hoće da je blizu. Neko dete puno priča, neko dete ne otvara usta. Svi su oni različiti, a trener to vrlo brzo shvati. Jer to je zadatak trenera. Zadatak trenera je da brzo nauči kako da motiviše svoje dete. I posle nekoliko mečeva svaki trener poznaje svoje dete. I tu nema omaške. I ne sme da bude omaške. Jer u slučaju da dođe do omaške, dete koje, recimo, ne smete da podignete ton, nećete ga motivisati, a vi mu podignete ton, vi ste ga oduzeli, on ne može da boksi, ne može da pruži ruku, gotovo, izgubio je meč. I vi ste krivi zbog toga, ne on. Znači, tačno mora da bude određeno te nijanse da budu pogođene koje, kako da se nastupi, do koje granice pritisak, do koje granice ubeđivanje i objašnjavanje da on da maksimum svoj tog momenta kad izlazi iz boksa. A kada vam dođe dete koje nikad nije treniralo boks u salu, jer odmah vidite kako je.
Pa, u suštini dolaze deca koja nisu trenirala boks. Dolaze deca i koja su trenirala boks ili kickboks ili kod nekog drugog. Ali ja najviše volim da meni dođu deca koja nisu se bavile boks. I krećemo iz početka. Svaki trener koji uči dete, on nešto mu ubaci svoje, koje teško će se uklopi u moj rad, jer ja imam svoj sistem koji pratim godinama. Sa godinama se menja boks. Ja pratim to. I primenjujem te stvari. Kod neke dece koja dođu, donesu vam neki pokret koji teško se uklapa u ono što vi zapravo tražite. Jer kad dođe dete, vi morate da ga naučite kako će da zaustavi protivnika. Kad protivnik fizički jači, krene na njega i da naučite dete kako će da napadne protivnika. Ako je dete koje je treniralo boks učilo samo ofanzivu, samo da juri napred širokim udarcima ili nešto tako, to je mnogo težak rad vratiti ga nazad, da se ustroji, da radi pravilno kako treba, da ide i napred i nazad. Istog momenta on mora da ispituje moment kad može da uđe u borbu i kad će da bude napadnut, kad će da kazni protivnika u slučaju napada protivnika. I zato ja kažem, volim da mi dođu deca koja nisu trenirala ništa. Pomenuli ste sistem, vaš sistem treninga i pripremanja mladih boraca za boks i za ring. Između ostalog ste po tome i poznati u svetu boksa. Možete malo da nam pojasnite kakav je to sistem? Pa sistem, kao što sam ja malo pre rekao, znači, kad dete dođe, ono mora da nauči prvo osnovne stvari. Osnovne stvari što kod nas se radi, evo sad imamo dosta i Kubanaca koji su došli da rade. Osnovna stvar je naučiti ga gard, korake, kretanje, odbrane od direkata. I tu ima recimo pet odbrane od direkata, otklon, zaklon, odbijanje, blokiranje i iskorak. Međutim, kod mene u mom klubu pasivne odbrane, kao što je blokiranje, kao što je zaklon, ne koristimo. Pošto vreme se menja i padaju brže udarci nego nekad. Nekada je padalo 30 do 50 udaraca za tri runde. Sada pada od 250 do 300 udaraca. Razlika je velika. I te odbrane ja ne koristim u mom klubu. Znači, odbrane ja se više vodim računa da te odbrane budu aktivne i uvek vodim računa da se napadne protivnik i da se zaustavi protivnik. Znači, na ofanzivnu i defanzivnu borbu. Ujedno mora da se trenira i ofanzivna i defanzivna borba. I ne treba širiti mnogo deci, davati gradiva, jer ako se puno uključi gradiva u tu decu, onda ne znaju da boksuju. Znate šta, ja kad izađem i izvedem dete koje izađe da boksuje i vidim da njegov protivnik koji ima 5-6 mečeva radi uppercut, kroše, direkt, levi, desni, sve spektar, to lepo izgleda na ruke, ali ja znam da njegov, da taj protivnik od mog klinca vrlo malo zna boks i da ovaj sa ovih nekoliko elemenata školskih, da će da završi meč i da će da pobedi. Zato što ljudski mozak, on funkcioniše tako što može da primi informacije koje se uvek iste ponavljaju. Tako da ponavljate jedan udarac desetine hiljada puta, mozak ga prihvata kao prirodan pokret. Pa kad uradite 100.000 puta, on je već prirodan pokret. Vi idete dalje, novu lekciju ubacujete, nove momente i on više ne razmišlja na onu prvu. I tako ga usavršavate. A kad neko dođe
i krene opet aperkatima, krošejima, on je pionir. Ne može njegov mozak da shvati to sve. I onda on kad uđe, on dođe da tuče. Znači, on se tuče, a ovaj mali koji je učio školski, on razmišlja. I on samo to koristi. I tako da protivnik nema mnogo šanse protiv nekog naučenog klinca. Tako. Ja volim da moji bokseri su školovani i na ringu ih ne izvodim dok ih ne naučim najosnovnije stvari. Registrovao sam boksere do skoro, jednom godišnje. Znači, januara meseca, kad god se upišu, cele godine oni mora da uče, da treniraju. Januara meseca oni idu na registraciju. Ko se ne upiše, došao je malo ranije, nije spreman za registraciju, čeka sledeću godinu. Mora da se nauči, pa da se popne onda u ring. Pa u klubu mi imamo oko 40 takmičara, svih uzrasnih kategorija. Znači, od pionira i devojčice i dečaka do senjora. Sa senjorima malo je to problem, zato što... Znate šta, nekad je od boksa moglo i da se živi. Bilo je plata plus bonus kad boksujete i u ono vreme kad sam ja trenirao boks. I u to vreme je moglo da se živi od boksa. Posvećivali su pažnju, pa su boksere zapošljavali i onda su stvarno mogli da se takmiče. Danas je druga priča. Danas nema mnogo senjora kao nekad. Iz prostog razloga, lično u mom klubu, kad dete dođe, napuni 17 godina, 18 godina, on me pita šta ću ja sa trenerom. Ja kao trener, malo pre sam rekao da je to moja uloga ne samo trenera, nego i roditelja, vaspitača i nekog koji treba to dete da izvede na put, tog čoveka. Ja, ako ne mogu da ga zaposlim, ja sam dužan da mu pomognem izići da ode na fakultet ili da mu kažem sine ili ćeri, zavisi da li dečak ili devojka. Mora da traži svoje parče hleba. Ja sam te učio, imaš dovoljno samopouzdanja, naučila si dosta stvari o životu, iskalala si se preko boksa. Boks je izuzetan sport gde mogu ljudi da se iskale, deca pogotovo. I sad ti moraš da tražiš svoje parče hleba. Od boksa ne možeš da živiš. Ako nekog uspem da zadržim, da ima posao u gradu ili nešto, to je druga priča. Vidimo da ženski boks u poslednje vreme kod nas je onako usponu. Jel imate vi neke takmičarke možda? Imam takmičarke. Ja, evo, to je baš primjer, napomenut ću, uzet ću dve u obzir. Imao sam takmičarku, recimo, koja ima srebro na Kupu nacija, koja je bila tri puta prvak države. 2015. godine je proglašena za najboljom mladom takmičarkom Srbije. I ona je dete koje je u reprezentaciji bilo Srbije u boksu, a bila je i takmičila se iz matematike u Srbiji. I došlo je vreme da upisala je matematički fakultet i tog momenta ja sam to pratio malo, vidio sam da malo koči fakultet i onda sam napravio rez. Tako da rekao sam da možeš, vratit ćeš se u klub, ali onda kad završiš fakultet, da li ćeš tad imaš interesovanje to ili nećeš, to zavisi od tebe. Ali ti si dala dosta boksu. Ne znam da li možeš da uzmeš od boksa bilo šta da ti se vrati. Završi fakultet, imaj svoju porodicu. Druga takmičarka, drugi primer, je takmičarku smo pokušali, ubacili smo da radi kao policajac i ona je otišla u policiju, u Pančevo. I krenula je da trenira kako treba. Tu je, senjorka je. Međutim, opet
porodica, dete, posao, smene, smenski rad i tu se opet na neki način gubi njena karijera, polako se topi od jedne odlične reprezentativke Srbije, četvorostruke šampionke Srbije, ima i bronzu na Kupu nacija. Polako vidimo, odaljava se mora. To su porodični problemi, to je život, jednostavno. Kada dođu deca i napune 16, 17, 18 godina, treba se opredele za fakultet. Kod mene je prioritet da mora prvo da idu u školu. I ova deca koja ne odu na fakultet i u osnovnoj školi, ne postoji, ima 11 osnovnih škola u Panču. Ima 3 srednjih škola. Odnosno ima više, 4. Ali ne postoji direktor koga ja ne poznajem, u koju školu nisam išao da vidim kako koje dete uči. Očigledno da vi puno značite Pančevu sa tim načinom vaspitavanja dece. A šta Pančevu znači boks? Poznato da je Pančevo nekad bio grad boks. Jedno vreme je boks nestao u Pančevu. 2009. godine sam pokrenuo tu školu boksa profesionalac. Ne znam koliko oni vide koliko bokserski klub profesionalac znači Pančevu. Trude se u poslednje vreme da nam obezbede i salu, pošto nemamo. Mi imamo izuzetno loše uslove. Vidim da se trude da nam pomognu da mi dođemo do te sale. Finansijski nam pomažu da možemo da se takmičimo. Nadam se da oni vide da se gledavaju ono što radi boks. Mi na puno načina, recimo, sprečavamo neke gluposti u gradu. To ljudi nisu ni svesni. Ja sam bokserski trener. Imam puno dece. I čim bude neka frka u gradu, neka gužva, mene zovu. Evo, ovako za kraj, da li biste vi preporučili i savjetovali roditeljima da upišu svoju decu na boks? Pa evo, meni je interesantno neke stvari, neke podatke koje sam čuo. Recimo, Rusi, bogati Rusi, imućni Rusi, oni svoju decu upisuju na boks. Ali to je obavezno. Zašto ih upisuju na boks? Zato što oni su stekli nešto, neki imetak, a onda ova deca dolaze bahata. Ja imam auto, Ferrari, gore, dole, šta već. Ali tata zna da on mora sebi da zaradi, da ne proda ovo što je on zaradio. Na boksu se deca kale. Na boksu ljudi postaju deca. Oni shvataju na boksu da nisu najbolji. Najbolji su oni koji rade, oni koji su spremni, koji treniraju, koji slušaju trenera, koji svaki trening gola voda, izlaze sa treninga mokri od znoja. Oni shvataju da samo rad čini rezultat. Dok kod nas je neka druga priča. Kod nas dolazi sirotinja. I to je malo čudno. U Englesku isto dolaze bogatija deca, treniraju. Znači, nismo mi u prednosti nad njima, ni na Rusima, ni na Englezima, ali u boksu deca se uče životu. Ne postoji sport koji je, kako da kažem, približni realnom životu nego boks. Ceo život je zapravo neka borba. Rad, mora da budeš poslušan, vredan, radan da bi uspeo u životu. U boksu se to uči.
Ne možeš da budeš bahat, da kažeš, aj, ja sam ovo, a ovaj mali trenirao, on ovaj gori od mene, jači od mene, ne mogu baš da se busam, a manji je, vidi ga kako je sitan. Znači, sva deca, što se mene tiče, trebali bi da treniraju boks, da nauče, da vide gde im je mesto u životu. Da bi znali kako će da nastave da žive. Ne mogu. Onda ne bi postojalo ni tih mangupa na ulici da se tuku. Kad bi oni došli u sali i videli koliko su oni slabi, zapravo puno njih, a na ulici njih 10, baš su jaki. I uzmu da tuku nekoga koji 10 puta, koji svakog bi izlupao, što kaže ono u žargonu, da se s njim zakače. Znači, deca u boksu postaju ljudi, postaju rodoljubi. Hrabra, zdrava nacija. Svakom bi preporučio da trenira boks. Iz tog razloga, iz hiljadu drugih razloga, gde može da se priča do sutra. Gospodine Dimitriću, hvala vam puno na ovom intervju. Hvala vama na pozivu.